Progres je prodat, prodao slobodno. Zoni za 11,1 milion, početna cena bila 10,8 miliona. Šta je sve prodato? Pa prodate je po površini, najveći je magazin neki koji je tamo prodat, neka mala proizvodna hala, prodate su neke garderobe i prateći objekti. To je kupili sto u zoni. Slobodna zona? Da, slobodna zona. Mene su pitali isto u medijima, kažem, tu je u komšiluku Tigar Tires, tu je slobodna zona, tu je Beli, ne znam ko će kupiti, ali po logici, znači, on, pošto se oni nalaze na teritoriji ove zone, zona je to kupila. Čekajte, to je sad vlasništvo slobodne zone? Tako je. Znači, oni su platili stečenom upravniku. Tigar Tires tu nema ništa? Pa sad Tigar, morate njih da pitate, pa ne znam. Da, sam naravno. Morate njih. A tu ko je stečeni, tu je neka... Žaklina. Da, Žaklina. Žaklina Petrović. Ne, možemo i nju da nađemo. To su te tri firme koje su trenutno nešto se petali. Inače, budućnost, radnik, duvansko preduzeće, Nišavska dolina, grafika, sve to stoji u mestu. Piroteks? Piroteks u likvidaciji i on stoji u nekom mestu. Radilo se tamo dosta, ali nikakve aktivnosti. Čak na sajtu, na ovom sajtu Agencije za licenje stečajnih upravnika, ove sitne firme koje su tamo, nema nikakvi izveštaj od strane stečajnih upravnika. Možete da mi obećate, ja vam čestitam za ovo, da recimo za 10-15 dana, da tako imamo neke razgovore i da za to vreme nađete još 2, 3, 4. Ja sam stalno to pratio. Znači, taj spisak, što sam vam rekao malo. Radnici nemaju koga da pitaju, pa pitaju mene. Pa tako je. Ja ne mogu nikako da im pomognem. Znači, stečajni upravnik je bog i batina, znači, kad se otvori stečaj. Ja mogu samo da im dam informacije da li će nešto naplatiti, da li neće naplatiti, šta se prodalo. Šta si dovoljno? Koliko se prodalo i tako. Evo, ja sam te podatke izvukao odmah juče, kad ste mi... Znali ste da ću da vas pitam? Ne, ja sam u toku za Progres, za Agropromete. Šta je ostalo od Progresa još? Evo ovaj 18 plata Pa gledajte, on, mislim da, ako, pa, dole, može sad da li je prodata stara ciglana, to ne znam, ali dole oko Tigra mislim da je sve prodato, dole što se naslanja, to je već druga ili treća prodaja tih objekata koji su nalaze ispod Tigra Tires. Pa kako da ovaj taksista, moj prijatelj, kako da naplati 18 plata? Nikako ne može, kad se radi ta glavna delba, radit će se procentalno kome koliko pripadne. Ja sam razgovarao sa advokatima, evo, vi ste razgovarali sa Slavišom, koji je rekao, kaže... Ma, razgovaram ja sa Slavišom stalno. Kaže, ko naplati 10% svojih potraživanja, treba da bude prezadovoljan. Što je svakako... A gde su... Ajde ovako mi slikovito objasnite. Ako on čovjek ima 18 plata, da, to je... Ajde, koliko? Nije bitno. Da, to. Evo, reću 100 dinara. 18 plata. Oni će da mu dadu 20 dinara. A tih 80 dinara, gde idu? Pa ne idu nigde kad nema čega. Ja kažem, ima na računu koliko? 2 miliona, koliko sam rekao? Progres. Ima 40 miliona, potraživanje su 163 miliona. Znači, ima tu nešto da se deli. Oni imaju 40 miliona na računu. A imaju li, ove, državne? Koje? Progres. Državne čega? Dugova. Državnih dugova. Pa sigurno da imaju neke... To ovi isplatne redovi. Pa imaju i oni, sve firme imaju isplatne redovi. Pa ne može da ostane onda... Čak neke firme imaju 4 isplatne reda, ne 3, nego 4. Evo, gledao sam. Onda ne može da ostane ništa za mog drugara. Nažalost, kad bude deoba, vidjet će se. I još nešto da kažem, pričali smo o tome. Nismo se skoro čuli. Radnici Agropromet su od nove godine na ovamo naplaćivali sredstva na osnovu presuda. Znači, oni su tužili državu na osnovu zakona o pravu na suđenje u razumnom roku. Tu se dobio za nematerijalnu štetu, dobijaju se negde od 300 do 3000 evra. I postoji i nematerijalna šteta, i materijalna šteta, to su ona njihova potraživanja koje potražuju, znači, ali radnici koji su bili u društvenim preduzećima. Bravo, da. Ne oni koji su bili kod privatnika, nego koji su bili u društvenim preduzećima. A ne, ovo su mahom društvena preduzeća. Neki advokati u Pirotu to vode i veoma uspešno, pa sad ću da vam kažem, otprilike radnici su dobijali Agropromet od 500 do 800 evra, ali to je država tužena. Ne iz ovih sredstava od stečenog upravnika u Agropromet. Što se ne bi i drugi... Evo, ja sad neću da reklamiram čoveka, ja znam tačno koji advokat vodi uspešno u Pirotu, mnogi su krenuli sa time, čak i iz Niša se javljaju, ali mora da se dokaže da stečajni upravnik već duže vreme ništa ne radi
po pitanju stečaja. Znači, ne prodaje, ne deli ovo, ono, i onda se jednostavno ceo taj postupak stoji u mestu, tužite državu, Republiku Srbiju i dobijete... Sve znam o stečajnim upravnicima. Mogu da vam pričam tri dana.